I ćao svima ljudi, ja sam Kika i ne znam kako da započnem ovaj video. Prije ovog videa sela sam sama sa sobom i bukvalno napisala na papir sve što me muči što se tiče YouTube-a. I prvo što sam napisala je da mi se gadi naša YouTube scena. Svesna sam da ću zbog ovog videa dobiti toliko hejta i iskreno neka i dobijem i ne mogu više da ćutim i da pokušavam da izbegnem, brate, da ne gledam šta se dešava na YouTube-u i da budem sa strane i sve da kuliram, ali jednostavno ne mogu. Pokušavam da se klonim drame i ostalih YouTubera, ali ne mogu. Ne mogu. Ne mogu kada je svugde oko mene. Moji drugari pričaju o tome. Izlazi mi na YouTube. Izlazi mi svi pričaju o tome. Jednostavno ne mogu. Svaki put kada uđem na YouTube i kada mi na početnoj strani iskoče sve gadosti koje su YouTuberi snimili, bukvalno zatvorim YouTube i sednem sama sa sobom i zapitam se da li ja želim da budem deo ove zajednice. Ne kažem da su svi YouTuberi loši, da snimaju loš kontent, da neko ne shvati pogrešno. Problem je u drami, što je ljudima, deci, zanimljiva drama. YouTuberi snimaju drame zbog pregleda u istim tim videima, vi već dobro znate kakve gadosti pričaju, pljuju, psuju, vređaju, a ne shvataju, ili možda shvataju, samo su im pare i pregledi bitniji, da deca koji gledaju sede i upijaju to što oni pričaju, slušaju sve te gadosti i onda ta ista deca dođu na moj kanal, na moj Instagram, na moj YouTube i meni šalju, meni pišu takve poruke, tačnije gadosti koje su čuli od drugih YouTubera. Znači svaki put kad uđem u svoje poruke na Instagramu, gadi mi se da ih otvorim, ja ne mogu da verujem da dete od 10 godina, nema ni 12 godina, 10 godina ima 100% i ne mogu da verujem da može onako nešto da napiše. Kada bih vam pokazala barem posljednji 100 poruka na mom Instagramu i vi biste se zgrozili 100%. Ima toliko stvari i ne znam od čega da počnem. Tuberi, ako gledate ovo, zašto, brate? Zašto morate da snimate drame o toliko kontenta? Mislim, ja dobro kao YouTuber znam zašto to radite, ali da li su vam stvarno toliko pare i pregledi važniji od mlađe generacije koja treba da poraste i treba da dođe na naše mjesto? Kakvi će oni ljudi biti? Jel vi shvatate kakav uticaj imate na decu koje vas gledaju? Koliko god dete bilo vaspitano od strane roditelja, džabe. Džabe kada je to dete u okruženju tih ljudi, te dece, koja misle da su cool ako prozivaju, maltretiraju drugu normalnu decu. Mene ovo najviše pogađa zato što sam ja bila žrtva nasilja. Ja znam kako je kada te neko maltretira, zlostavlja, kada je bezobrazan prema tebi. I iskreno, ne mogu ni da zamislim koliko sada vršnjačkog nasilja ima u osnovnim i srednjim školama. Ne mogu ni da zamislim kako je toj normalnoj deci koja moraju da trpe ta maltretiranja u školi. A još veći problem je što deca ne shvataju. Ne shvataju koliko YouTuberi imaju uticaj na njih. YouTube je toliko sad popularan na Balkanu, svi ga gledaju, svi ga gledaju, a nikad većeg shit kontenta na njemu. Šta se desilo sa YouTuberima? Nije mi jasno. Da li možemo samo da prestanemo sa reakcijama, tim dramama i tim... Mene to toliko ubija zato što je to toliko shit content, a znači ima 1000 videa koje možeš da snimiš da nasmeješ nekoga. Kako od vama, deco, može da bude zanimljivo da gledate dva YouTubera kako se prozivaju, psuju, pljuju? Ne znam, mene... To je glavni razlog zašto bih otišla s ove YouTube scene. Znači, pokupila bih svoje stvari, otišla i snimala bih na danskom.
Bukvalno, samo da ne budem deo ovoga. I u mojim videima mogu lako da se nađu psovke. Ne kažem da sam ja svetica i da u mom videu nema uopšte da sam family friendly. Desi mi se i kad igram Counter da, dobro, za live streamove ne pričam, to je full tilt i onda sam stvarno pod stresom. Ali, u videima kada me ubije, na primjer lik, desi mi se da kažem ja jebi ga, jebote. Svi mi nekad opsujemo, logično, ne kažem da sam ja svetica. Pošto će se naći neki pametnjaković da sad kaže šta ti pričaš njima, bla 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 bla, kad isto ti to radiš, ne radim. Znači ja nikad u svojim videima nisam koristila psovke da prozivam i pljujem nekoga. Pogledala sam reakciju od Bake i Čode na pesmu Drama i zgrozila sam se šta su sve rekli u videu. Samim tim što sam sad ovo rekla sam ušla u tu dramu, ali ne mogu, moram iskreno da vam kažem šta ja mislim o svemu tome. Problem je u tome što nije samo to ova drama. Toliko drama je bilo i sve sam gledala, sve sam slušala, ćutala, pokušala da ostanem neutralna. Nervirala se što taj content uopšte na ovom YouTube-u, na našoj balkanskoj sceni, ali sad ne mogu stvarno, ovo je bukvalno bio presek. Vjerojatno ste već svi upoznati sa Clickbait pesmom, znači Clickbait je snimio pesmu. U toj pesmi bukvalno nema ničeg vulgarnog, nema psovke, niti je bilo ko pomenut. A njih dvojica su se pronašli i osjećali se kako god uvređenim. I naravno šta su radili, snimili reakciju, zašto, pogledajte sami. Doduše, to je ono normalno, mislim, kapiram ja se, to moraju nekako pare da se zarade. Imam reakcije, gluposti snimam i jedno izbacujem. Gluposti snimam, ajde pogledamo šta Kovaska to pametno snima. Otvaram 45 boksova u Brawl Starsu. Šta ću dobiti? Kurčinu! Ali šta je problem tu? Zašto se ja toliko nerviram oko toga? Ne kažem da Clickbait nije mislio na njih. Clickbait nikad u njihovoj pesmi nije pomenuo e, Baka radi ovo, Čoda radi ovo. Oni su se sami našli u toj pesmi, pronašli su se i odlučili da odrade reakciju, ali nisu oni glupi, brate, namjerno su to uradili logično, mislim, sad je malo glupo što ja to pričam, ja to znam zato što sam ja youtuber, vi to ne znate, uvijek ću gledati drugačije stvari od vas, gledaoca. Problem je što je u njihovim reakcijama toliko bezobraznih i ružnih stvari izrečeno, kao da su ih ovi, ne znam, isprozivali. Znači šta je isprozivati nekog? Kao da su im, ne znam, opsovali im porodicu ili slično. Ali nisu. Njih dvojica su bukvalno od muve napravili slona i počeli su sa tim propali youtuberi itd. Mislim se, ako su propali, što vas je toliko ona njihova pesma pogodila? Ali naravno, mora da se pravi reakcija i drama. I to je ono što mene nervira, brate. Zašto morate da pravite drame? Family friendly. I Čoda i Baka su izvređali Duleta, kako je on stariji od svih njih, kako je debeo, kako je nebitan, kako ovo, kako ono. Dule je ovdje kao neki Isus, kao begi neki Isus, kao nešto, neko gubljenje. Znači, lik je istripovao nekog boga. Znači, on stalno govori, to mi toliko ide na kurac, stalno govori, ja sam tata YouTube-a. Inače, da se razumemo, ja znam da 99% vas nema blage ko je ovaj retard ovdje u sredini. Znači, ko je ovaj debeli čovjek od 60 godina koji je blej sa klincima YouTube-inima? Znaš, ono, ja gledam to, ja sam u šoku, kako možeš tako nešto da pričaš? Sad bi trebali da se vratimo na kućno vaspitanje. Kako te nije sramota da tako nešto kažeš čoveku koji može tata da ti bude? I sada se vraćamo na tu decu. Deca to gledaju, deca to upijaju, oni vide, aha, on je za ovog starijeg čoveka rekao ovo ono, šta sad ću ja da kažem ovom. To vi ne shvatate, to youtuberi ne shvataju, to je ono što mene nervira. Oni ne shvataju kakav utjecaj imaju na tu decu. Da se vratimo nekoliko godina unazad, ti kad bi nešto tako rekao starijem čoveku, pa dobio bi i polabrniji, onesvestio bi se, polupali bi te svi, naučili bi te da tako ne sme da se ponaša. Sad je sve dozvoljeno. Deca, aha, on mu je to rekao, kakav kralj, on je ispod car. Druže, Čoda, Bako, ako gledate ovo, oni vas uopšte u tom videu nisu, u pesmi nisu isprozivali, a vi ste napravili a, on je meni rekao ovo, on je ovo meni rekao, kao sad ću ja njemu da vratim, neću ja da čutim, moram ja da kažem. Brate, kako te jebeno nije sramota?
Razumela bih da je pesma vulgarna, da su ih isprozivali. Bukvalno, ovi clickbait su u pesmi pričali o kontentu koji oni snimaju i oni su se uvredili. Brate, ste realni. Juče ili ne znam kada, iskočila mi je pesma od princeze Psycho, kako god. Pesma se zove Nemate više ili tako nešto. Tek kasnije sam skontala da je pesma posvećena njenoj preminuloj sestri. Devojka je posvetila pesmu preminuloj sestri, a u spotu je okvalno polugola. Znači, kadrovi na sise, na dupe. Ja ne znam, meni da sestra umre, napravila bih, ne znam, spot sa našim uspomenama ili tako nešto. Ja razumem šta je ta devojka uradila. Znači, videla sam i da je snimila reakciju na komentare, kao neki lik je isprozivao što je polugola u videu i onda je sad tu rekla neke svoje razloge koje nemaju veze sa vezom i to bi samo dete od 5 godina. Bukvalno dete od 5 godina bi joj poverovao. Gde ti je logika? Želiš da ideš na patetiku, a isto tako da napališ tu decu tako obučena i to prolazi. To što je na... To je, brate, kako neko to može da podrži. Stvarno, moje saučešće. Ali mislim se smo toliko glupi ljudi da možemo da podržimo tako nešto. I stvarno, razmišljam, toliko razmišljam da samo nestanem. Znači, možda i nakon ovog videa nestanem. Na mojim streamovima na Twitchu dođu mi klinci i pišu mi, rugaju mi se što imam samo 100 viewera na Twitchu. Ne shvataju. Radije ću da imam 100 ljudi na mom Twitchu nego imala 2000 na YouTube-u, na live streamu koji mi pišu a ovo si, ti si ono, ti si ovakva, ja bih te ovo, ja bih te ono. Fuj, znači dosta mi je više tih odvratnih komentara. Ne znam, nadam se da će YouTuberi prestati više da prave takve videe i da pričaju gadosti u svojim klipovima. Mislite na mlađu generaciju i ne budite sebični, nemojte da mislite samo o parama i o pregledima. Jedva čekam da ta deca porastu i da jednog dana ono sednu i budu u fazonu koga sam ja gledao.